Bravo Aleksa, kako si, si dobro? Evo, gde si? Super sam, super sam. Voli mikrofon, mikrofon, mikrofon! Mikrofon! Moj da se mene zete u to. Kako pravi će pora? Odlično, odlično. Da li si pomirili? Da koga li će treba? Da koga li će treba? Da koga li će treba? Ej! Let's go. Let's go. Let's go.